Ljudi vrlo često misle da lekovite biljke rastu na nekim udaljenim vrhovima planina, da treba da putuju do njih beskrajno dugo i da odu u netaknutu prirodu. Međutim, lekovite, medonosne i ove naše dragocene biljke rastu svuda oko nas. Njih ima i ovde u samom srcu Beograda, između dve kule na Ušću. Ovde rastu i miloduh, i čubar, i žalfija, i telin, i nana, ehinacea, noćurak, majčina dušica. I neobično je važno da ovakve bašte, divlje, uslovno rečeno, bašte koje se ne kose, postoje u gradskim urbanim sredinama, jer su one prava oaza za pčele. Obavezno, ukoliko imate priliku na svojoj terasi, posadite majčinu dušicu, posadite bosiljak, posadite ruzmarin i koristite ih u svojim jelima, koristite ih za svoje čajeve, jer su to biljke koje čak i uzete u toj maloj količini koja se stavi u jelo, imaju svoje lekovito dejstvo i one vam neće ostati dužne za ono malo ljubavi i nege koju ste im dali svojim zalivanjem, pažnjom, pričanjem i ljubavlju. Ovde će se dešavati 16. i 17. septembra EkoFest i na njemu ću da držim dve besplatne radionice, dakle otvorenog tipa, svi mogu da dođu, gde ću da vam objasnim kako se ovaj pelin koristi za lečenje organa za varenje, šta se radi sa miloduhom da biste rešili uporni, suvi, nadražajni kašalj, kako žalfija može da vam pomogne kod upale grla, ali kod različitih gljivičnih infekcija, zašto je ehinacea neobično važna biljka za jačanje imuniteta. Sve to ćete moći da saznate 16. i 17. septembra ovde u srcu Beograda na Ušću, u ovom vrtu, divnom vrtu, napravljenom baš po meri narodnog.